Ti si rekla da tebi Siniša Mali baš super frajer. Kakav je tvoje mišljenje? Dobro, nisi baš tim rečima rekla, ali kad smo te pitali jedan put, rekla si da je Siniša Mali... Ja sam bukvalno zatečena. Jeste me naterali da kažem od svih ljudi koji su u vladi imaju veze sa SNS-om da moram da kažem kad po cijelu životu ili smrti ko je izgleda okej. Okay. Jesi bila ikad u Bugarskoj na letovanju? Ok, nastavi, izvini. A jel bi volao da odeš? Da odeš? Pazi, besplatan smeštaj, znači bukvalno. Do godine u Bugarskoj. Da, da. Idemo da... Saberite se! Pošto ja sam bila na profilu Nebojše Stefanovića, nije mi bilo teško da pogledam još neke stvari. E sad pitanje, je li on oženjen? Pa ti to treba bolje znaš, otkud ja znam. On je bio oženjen. Siniša Mali nije oženjen, to ima znam dvoje sigurno. Dece, prestani. Vidjela sam da ima dvoje dece. Čim mi spomenuo Sinišu Malog, pada ti bretela.